Razgovaram sa našim gostima, Zoran Panović iz dnevnog lista Danas i Demostata i Bojan Klačar iz Centra za slobodne izbore i demokratiju. Dobro jutro, dobrodošli u Novi dan. Dobro jutro, dobro jutro. Zoran, interesuje me prvo vaš komentar izbornih rezultata. To nešto što ste i očekivali, bilo nešto što vas je onako iznenadilo? Mi koji pratimo javno mnjenje smo očekivali, naravno. Evo, ja ću da kažem baš da smo mi iz Demostata hteli da budemo korektni. Prošli put, kada je Demostat za predsjedničke izbore dao rezultate, kada je gospodin Srećko Mihajlović izašao sa vrlo preciznim podacima, bilo je raznih optužbi da mi radimo za Vučića, za ovo. Sad smo zaista htjeli da budemo korektni. Sve što smo znali nismo izlazili u javnost da ne bi pokvarili neke šanse opozicije ili toj kritičkoj javnosti, ali kogod se bavi javnim mnjenjem znao je kako stvari stoje, ko se bavi ozbiljno. Ali eto, htjeli smo da budemo korektni da ipak da ne dođemo uopšte u situaciju da neko pomisli da nismo nepristrasni i neutralni. Ali ne treba kriviti agencije javnog mnjenja koje to rade ozbiljno. To je kao kad odete kod lekara. On vam kaže koliki vam je krvni pritisak, koliki vam je holesterol. I to je činjenica, razumete. A vidimo da su se mnoge agencije izbrukale na ovim izborima davajući nerealne opoziciji procente, što jednostavno nije realnost. Treba biti realan, a na osnovu realnosti onda govorite dalje, razumete. Upravo tako.